kakvi su podaci kada je reč o grejanju prošle godine u odnosu na period kada ste prešli na grejanje na gas? Pa prošle godine smo se naftom grejali, tako da za celu grejnu sezonu prošlogodišnju smo utrošili 483.477 dinara. Ove godine, u oktobru, još dve nedelje smo se grejali na naftu, od 1. novembra se grejamo na gas. Dosadašnja potrošnja je 296.000. Još nije završena grejna sezona, pa mislimo da će 325.000 pokriti celu ovu grejnu sezonu. Da li možemo napraviti jednu paralelu što se tiče cene grejanja ranije kada ste se grejali na lož ulje i sada kada ste prešli na gas? Pa, na gas smo prešli u oktobru mesecu i pratili smo kakva je potrošnja bila prošle godine kad smo imali lož ulje i kakva je ove godine u istom periodu, dakle oktobar, februar, još nije prošla grejna sezona, ali usporedbu je moguće da, zato što je to isti vremenski period. I kad smo izračunali koliko je to potrošnja bila i kakva je finansijska podloga sve te potrošnje, recimo za period prošle godine za korištenje lož ulja, troškovi su bili 2 miliona i skoro 700 hiljada, a ove godine, za isti period kad je pređeno na gas, troškovi su oko 920 hiljada dinara, dakle sve skupa, ušteda je nekde oko 1.780.000 dinara, ovako sad izračunato na osnovu ove godine. Sad razlika bude i u vremenskim prilikama i tako da ne može se baš uzeti to kao neko merilo, ali sigurno je velika ušteda bez obzira na sve. Klasifikacija škola jeste plan lokalne samouprave i mi nastojimo da sve škole pređu na ekonomski isplativi način grejanja, a to je svakako gas, i gledamo prvo velike te potrošače, odnosno najveće škole, da prevedemo na grejanje na gas. I u Svetom Savi nas je opredelilo to što je instalacija bila dotrajala i kotlarnica je bila takođe u stanju u kojem je ona bila opasna po bezbednost učenika. Znači, bezbednost učenika je bila prvenstveno ta koja je odlučila da taj projekat realizujemo prvenstveno u školi Sveti Sava, i to je i urađeno prošle godine sredstvima grada, a takođe i pokrajina je učestvovala sa značajnim sredstvima. Ukupno je to bilo 4,5 miliona dinara je iznosila ta investicija i kako imamo informacije iz osnovne škole Sveti Sava, ušteda je ostvarena već od 1.700.000 dinara, što znači da ono što je grad uložio će se vratiti maltene za dve grejne sezone. Prema tome, to je isplativa investicija i mi imamo u planu u narednom periodu da se takođe gasifikuju, odnosno da se pređe na taj energent u osnovnim školama Matko Vuković i Ivan Goran Kovačić. A takođe su nam u planu i prigradske škole, to je škola u Čantaviru, zatim škola u Novom Žedniku, onda Palić škola i Bajmok. Prema tome, to su te škole koje su prigradske i koje su veliki potrošači, s tim da smo kod škole Sveti Sava sredstvo obezbedili prenamenovanjem. Naime, ni to nismo imali u budžetu, nego smo izvršili prenamenovanje, tako da ono što je bilo predviđeno za naftu, ta sredstva, mi smo to iskoristili za gasifikaciju i na taj način smo uspeli da izvršimo taj poduhvat u osnovnoj školi Sveti Sava, koji je, kažem, i po bezbednost učenika bio alarmantan i zbog toga smo se baš opredelili za tu školu. Što se tiče predškolskog objekta Alisa u Aleksandrovu, tu je ušteda nešto manja, ali objekat je manji, a takođe je bilo problema oko instalacija i tako dalje, pa je to bilo prevashodan razlog, ali, kažem, u planu nam je da u budućnosti sve škole pređu na gas, zato što je to ekonomski isplativije. Po našim računima koje smo radili u Sekretarijatu za društvene delatnosti, negde 40% se uštedi na energentima ako se pređe na taj način grejanja škola i opšte predškolskih objekata. I rekla bih još i to da mi bismo vrlo rado prešli već sada, znači za sledeću sezonu, na taj energent, pošto se ostvaruju značajne uštede za nas, međutim problem su sredstva. Evo sada nam je najhitnije da rešimo problem finansiranja predškolske ustanove, zato što tu smo u obavezi, odnosno preuzeli smo obavezu koju ima pokrajinski
pokrajinski organi su imali tu obavezu da finansiraju besplatno treće, četvrto dete. Mi smo to preuzeli na sebe. Onda smo sada, evo, imali smo gradsko veće danas i tu smo isto doneli odluku da uvažimo nove koeficijente za zaposlene vaspitače, što je takođe zakonska obaveza, takođe dodatne koeficijente za decu u inkluziji, što je takođe zakonska obaveza. Prema tome, tu imamo povećane izdatke po tim osnovima, nekde oko 50 miliona dinara ove godine, tako da ćemo to verovatno u rebalansu budžeta morati imati u vidu i moramo ono što nas zakon prisiljava, a inače u planu nam je gasifikacija školskih objekata.